beremo zupe. Pao je prvi sneg. Mama! Ajde bre, šta se dereš od ranog jutra? Mama, pao je sneg, pao je sneg! Dobro, Simka, ajde, kao da prvi put u životu vidiš sneg. Ne vidim prvi put sneg, nego znam šta to znači. Šta? To znači da mi danas kitimo jelku. Ajde, sad će mama ti spusti sve, a ti nameštaj. Ove godine ću tako da okitim jelku, bit će najlepša. Moram da smislim gde ću da stavim jelku. Mislim da je ovde savršeno mesto. Evo ti, Simka, sve što ti treba za jelku. Hvala, mama, vidjet ćeš kako će ovo biti najlepša jelka. Vidi, mama, je li ovo dobro za početak? Jeste, super je, samo treba da je raširiš. Da je raširim? Kako da je raširim? Ovako? E, baš tako. Evo, raširila sam je. Šta sad? Moraš da staviš još i gornji deo i onda i njega da raširiš i onda tako sve dok ne raširiš do vrha. Jel me zezaš, pa ja sam se već umorila. Evo, mama, sklopila sam jelku. Šta sad treba da radim? Sada samo treba staviš ukrase. To mi je najzanimljiviji deo. Prvo ću svuda da stavim lampice. Samo ovo treba odmrsiti prvo. Krenut ću od vrha, a onda ću završiti skroz ovde dole. Stavila sam svetiljke, dalje ćemo kuglice. Ove godine ću jelku raditi da mi bude ljubičaste i crne boje. I srebrne! Jedna kuglica ovde, jedna ovde. Kako je prezanimljiva ova kuglica! Nju ću da stavim ovde, ovo ću da stavim ovde, ovde i ovde. Tako, sada ću okačem ova ljubičasta zvona. Jedno zvono ovde, drugo zvono ovde, još jedno ovde i ovde. I za kraj mašnica na vrh jelke. I evo je jelkica, ajde da upalimo sjelice. Wow, kako lijepo svetluca. Jel si završila sa kićenjem? Jesam, završila sam. Sad samo čekamo poklone.